Malošiške bare. Na mestu gde su rođaci Saša i Marijan stradali, danas cveće i dogorele sveće. Marijanov otac kaže da je nakon što je sinoć počelo nevreme, a njih dvojica se nisu javljali na telefon, posumnjao na najgori i krenuo sa Sašinim sinom da ih traži. Aca je stigao tamo i našao ih. I samo je povikao, pa oni su pomodrili. Onda sam ja, odsekli su mi se ruke, noge, izgubio sam. Ono, došao do Marijana i do Saše. Saša je već bio hladan, totalno. Marijan, za vrat sam ga pipao da vidim da li ima puls. Nije bilo pulsa, još uvek je bio topao. Onda sam probao masažu srca, nije dalo ploda. Onda sam pozvao hitnu pomoć. Prišao sam, počeo sam da ih zovem po imenu, da ih bojim. Brate, oče, šta sve nisam pričao, ništa nije pomoglo i to je to. Da ih obzoravili da ne idu, s obzirom da je nevreme? Pa nismo ni znali da su otišli. Oni svakog dana idu. Nije im to ni prvo nevreme, ni ništa. Bili su i ranije po takvim nevremeni i sve to. Ali to je bilo zadnje nevreme koje su bili. To je karbonski štap. On je time pecao kad je bila grmljavina. I verovatno je on privukao grom. Evo šta je ostalo. To su karbonska vlakna. Ne. Siri bari. Mi malo iskusni znaju da je karbonski štap provodnik RCT-a. Znali su i oni šta se desilo, zašto su čekali toliko dugo i mi nismo svesni drugo. To su bar Saša iskusan i ribolova zna on to. Jovanović dode da osim od udara gromu karbonski štap, ribolovci nesmotreno stradaju i od strujnog udara kada njime slučajno dodirnu žice dalekovoda.